Može. Evo, hoću da kažem da smo ovdje pored hrama Svetog Save i da sam video dve devojke i drago mi je što sam... Aj, pomerite se ovom zbog svetla. I što, kakva je slika? Sad je dobro. Sad, nešto oblačno vreme. Ja nešto, ja isto gledam, više mi je mrak nego što svetlo. Saro, reci nešto. Kaži nešto. Izvini. Ništa. Kako si? Evo ja idem nešto, ovaj fotoaparat mi se sjebao, jebi ga, 4 godine, kažu 8.000 košta. Nikona? Da, 8.000 košta nov, a on kao da ga promeni matičnu ploču, ovo 8.000. Ne isplati se. Znači koliko kupiš novo i već mi počeo, a ovaj mi je odradio dosta posla, jebi ga, snimao sam i to mi je bio nešto sjeban. I hoću da čestitam 8. mart ženama, sutra 8. mart. Hoću da čestitam 8. mart ženama i to je to, kupite muškarci ženama ružu. Brane, kaži ti nešto, bilo šta. Brale! Brane! To je to, a? Pa, vidite vi. To je to. I sad pritisni to isto dugme sad. To crveno, to.